Dane, izazov, pitanja su o Indiri. Jedan je već u startu okrenuo na da, drugi na ne. To znači da će Indira presuđivati u ovom dvoboju. Ona će zapravo dati točan odgovor, ali tek na kraju, pa da vidimo ko te bolje poznaje. Može. Da li Robi ili Dorian. Je li Indira zahtjevna, da ili ne? Je li avanturističkog duha? O, apsolutno. Dobra plesačica. Digni visoko. Indira nema biti ne. Kako ste lažljivci. Je li Indira sramežljiva? To je to. Je li romantična, da ili ne? Pokazuj da, brzo. Da, da. Party manijak? Uvijek. Kako ste lažljivi, je. Znaš to lažljivo, napačeni narod, vrućine partijam. Kad nikad ne dobimo priliku. Pa. Eto, eto. Je li Indira perfekcionist? Je li dobra kuharica? Okej. Okay. Dobar vozač? O, do. Da samo znate. Okej, ovo pitanje mislim da je odgovor ne. Je li gurman? Pokažimo svi. Evo, ako se nekad dobro istinu. Jede, dobro se jede s njom. E, tako je. Jel zna zavesti publiku? Mislim da to svi znamo. I je li lako raditi s njom? Okej. Okay. Mislim da... Najgora je prema sebi, to svi znamo. Uvijek super.